u trenutku kada si me izdao na takvog jula, ti znači, meni Andriju predstavljaš kao svog druga. Koliko je krenulo i pošao sad? I bio mi je drug, ja šta je problem? Ti si bila to već s njim u društvu, ja ne znam šta je. I bio mi je drug, šta je problem? Tvoje reči da si mene nakon toga... Jer ti sedao sa ognjenom. Ja sve više mislim da si ti ne tvojom prevarom opravdala moju prevaru, nego mojom prevarom opravdala tvoju prevaru. Eto isto ti kažem, znaš? Znači ti misliš da... Aj ti čuti, brate Zorana, znamo šta je tvoj problem sa mnom. Izvoli, evo ti Filip, molim te, iskuliraj.